Gledaoci... Dobroveče. Da čujemo tvoju nominaciju. Pa ništa, počet ću od Lady. Ja sa Lady nemam neku komunikaciju od početka. Nismo stigle da se dovoljno upoznamo, da se družimo. Eto, popile smo kafu 2-3 puta dole na... Klupici na doku. Na klupici, ali te nije nikada provocirala. Na doku, Jer ti je bilo loše. Nema navođena ko će koga poslati. Izvini, Aneli. Viš šta ona priča? Bila je korektna. Dobro, pa nije Aneli mala da je na... Pa nije, da je može da utiče Miljana na nju. Niko, znam da ne može, ali ne mislim za tebe konkretno da će tebe ja navesti. Ja stvarno misliš da Miljana može da oskočicom nekog da preusmeri? Ona druži sa skogom ustane, ona već spominje neke situacije moje i te neke osobe. Pa dobro, ima pravo. Ima cijela kuća plakala. Da. Prošlog vikenda. Može, može Miljana kad hoćeš što hoćeš. Veruj ti me. Samo što pa ne može da dobije ono što hoće od mene. Kažem, nisam se ono družila. Ja se traži mami pokaži kad odeš. Razgovarala s njom. Lupi su kao iz 90% kuće. Imam neke određene ljude s kojima se družim. Mislim da će tako ostati i do kraja. Ali ovako što smo pričale dole na klupici, bila mi je sasvim okej. Okay. Mislim da nije loša osoba, eto, desila se situacija kad smo sjedle ja i Miljana ovdje, da. Pa je uletila tada, napala nas je, nisam uopšte znala, nisam stigla da je objasnim šta se desilo, ona me je tu napala, tu sam joj zamjerila, malo sam promijenila mišljenje o njoj, ali ne mogu sad ja tu da mijenjam mišljenja po nekoj jednoj situaciji, možda je ona tad bila nervozna, ishitrena, tako da ne znam šta drugo još da kažem. Kažem opet, ne mislim da je nešto loš čovjek i nemam neko izgrađeno mišljenje da bi mogla nešto više reći o njoj. Okej, o Zoli? O Zoli imam sasvim pozitivno mišljenje. Zola je meni super. Ne sviđa mi se to što ha-hu skače. Evo i što na svaki sad ovdje, na svako izlaganje trebaš da odgovoriš, nekad trebaš da prešutiš. Mislim da je to pametnije za tebe. Mislim da si sasvim okej momak, da si još bolji napolju. Mislim da bi trebao malo s Miljanom da drugčije postupiš, da pokušaš da, nema da je pružiš tu pažnju koji ti je tražila taj zagrljaj. On je za mene ubica. I to, sjećaš se kad ti je tražila, kad si došao u reku. Da pokušaš nekako da je zagrliš u tim momentima kad je njoj teško i kad ima te neke situacije. Nemoj, molim te, kad ima te neke situacije teške, da je zagrliš, pomiluješ. Da pokušaš nekako drugčije, pa da ne bi možda ne bi tada došlo do tog bacanja stvari, jezera. Znači da pokušaš nekad spustiti loptu, pa bi možda i promijenili odnos. Mislim, ako je voliš. Ako znači, ti voliš... si promijenila mišljenje o Zoli u odnosu na prošli četvrtak. Ti dosta promijenila, ako se sećaš. Ja od početka... Znači, loše kad je Zola govorila... Od početka nema mišljenja, ja loše od Zoli. Kako guzu imaš, Majo, a ona ležala polupana, emotivno slomljena... Nije to ništa moglo naškoditi da ja njega ne volim. Napušila si ovdje Zolu tada, pa što ja sam joj se izvinio javno za to. E, okej, samo da vidimo šta se desilo. Ja sam ga napušila i više puta, nisam ga samo tada napušila. Ne mrezi ljudi, da, bilo je da si džub reakcijama. Okay. Ne mogu reći da samo da raščistimo, ti si u principu to govorila iz besa onda. Rečem ono kad me iznervira iz besa, ne, mislila sam to u momentu. To tada. To sam tada mislila. Da. Nervirao me je nekad. Nervira on mene i sada. On mene i sada nervira kad skače, diže se i to. Nervira me. Objasnit ću. Onaj, ali ne mislim da je loš čovjek. Ne mislim dobro. To, jednostavno naravno, ne mislim. Samo da čujemo šta se promijenilo. Pozitivan je, malo previše... Inače, dobar čovjek kad je ljudima teško i kad su emotivno ranjeni, dolazi u izolaciju. Sad sam krenula na tu temu. To rade dobri ljudi, da znate, dragi gledali. Sad idem na tu temu. Jeste mirovali, gospođo Kulić? Previše malo... Vam je Čika Dragan, šta ne razumijem, rekao da morate da se ubacujete u sve taj psihijatar. Čika Dragan. Previše voli da... Pozdrav za Čika Dragana i teta Miru. Previše voli da se sprda, previše voli ono da ti ga zabode, jeli, onaj, kako se kaže. Na seljački način, to nije švekerski, kao što je meni to tada napravio u izolaciji. I vjerujem ja da će on to još više puta napraviti. Očekuješ od njega da nas učesti? Očekujem, ali ja to njemu neću zamjeriti, on je jednostavno takav. Ali trebala bi mi to da zamjeriš sad kad bi se to dešavalo. A ja ću ti to reći! Ali trebala bi takve stvari da mi zamjeriš kad bi se dešavale u narednom periodu. A ti vrlo dobro znaš u tom momentu... Zamjerit ću ti, reći ti, ali opet kažem... Ja znam da to nikad neću raditi. To nije razlog da ja tebe mrzim ili da neko loše mišljenje imam o tebi. Ti mene gotiviš koji ja tebe. Jer ja mislim da
ti nisi loš čovjek i da ovako mogu s tobom popričat i da imaš tu neku dobru stranu. Prvenstveno zbog Janjuša, a posle zbog tebe. A ne mislim uopće da imaš tu neku lošu stranu. Sad si rekao dosta. Ne, prvenstveno zbog Janjuša će uvijek moći da mi se obrati. Ma nije istina, Ivana, moje mišljenje je to od početka. Tako je, kada je bilo loša, mogu ćemo se Janjušem i te kako išao da je provocao. Da bi ona čula. Ali sada je rekao Zola, prvenstveno zbog Janjuša pa posle i sve ostalo. Naravno, prvenstveno zbog Janjuša. Jer se vas dvoje stvarno... Ima tu veze i Janjuš, to je njegov najbolji prijatelj. Zašto ne? Sad bi ja stala njegov prijatelj. Ne, samo da definišemo da je on Janjuša. Janjuš je njegov prijatelj. Da mu je on drugi prijatelj. Dobro, Miljana, ajde pusti Miljana. Ja ne bi volila ni da Janjuš sutra pljuje moju drugaricu. Dobro je to, pa to. Tako da, ali... To su neke normalne stvari. Kao danas sutra da ja nađem ovdje djevojku, slučajno, na primjer, ili da neko uđe ili bilo šta. Janjuš prvi kad bi na moju djevojku krenuo bilo šta, ja bi se naljutio na njega, iskreno. Kao što bi on imao pravo da se naljuti na mene, da ja nešto... Pa to su valja normalne stvari. Kao što bi rekao, niću mi izazvano da pušim kurac Janjuš, sad, pošto ga... Kad si bila sa Zolom? Da, kad... Ivana, ja... Šta kad je bila sa mnom? Kad je bila sa mnom u vezi ili kad je bila sa mnom u okej odnosima? E, pa to pitam ja. Velika razlika, ona u eliti sa mnom nije bila nikako u vezi. To da se zna jasno i glasno i to svako zna. Prošli put sam Ivana ja rekla, odmah da kažem, o Zoli i loše i dobre strane. Ja sam rekla prošli put da on, ne sviđa mi se to njegovo ponašanje, ha-hu, ali u suštini mislim da bi mogla napolje da pijem kafu sa njim i da se družimo. Ne mislim da je loš čovjek, jednostavno slagala bi kad bi rekla nešto ružno o njemu, ne želim to da govorim na silu ako to ne osjećam. Naravno, priča što mi izlaš. Volila bi da on i Miljana, ako se vole, budu u nekom normalnom odnosu, da vidimo neku tu drugu stranu. Ja bi volila da vidim tu neku njihovu drugu stranu. Ne postoji. Jer mi gledamo konstantno... Dobro, gledala si u ranijim sezonama, ne možda se kaže da se nije... Ne mogu se sjetiti u ranijim sezonama. Ovo što sam gledala zadnje, ovako je nešto slično. Dobro, najviralniji su, nažalost, eto, kada se posuđuju, ali imali su i tako mirne periode. O Zoli imam korektno mišljenje. Dobro. Sad, naravno, da njega ostavljam, šaljem Lady, jer... Ona ti ništa nije radila, ovdje je to radila. Šta sam ja to uradio, Anjeli? Šta sam ja to uradio, Anjeli, majke? Uuu, jau! Šta sam uradio? Evo vidiš, Anjeli! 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 Evo, za ovakvim nekim seljacima kao Bojana, moraš ovakvim pričam. Bojana je bolesna osoba. Šta sam ja uradio, Anjeli? U svako moje... Šta sam ja uradio, Anjeli? Kako nisi? Aplaudila si u zvrstvu. Zola je mene podržao u vezi sa Janjušem prvi ovdje. Lady me nije podržao. Zola mi je konkurenta. Iskopričena mi je reality. Kreteni. On je mene podržao sa Janjušem. Mirana, ja ne mogu Zolu pljuvati radi tebe. Najgore, moraš se ovako ponašati. Bravo, moraš se ovako ponašati. Pa ne znam. Ko ste vi njoj? Ko ste vi njoj? Ja imam pravo da joj kažem kad ja hoću. Vi imate pravo da joj poližete pičku. Vi možete pičku da joj poližete i to ako ja dopustim da joj ližete. To imate pravo. A ostalo mogu samo ja da joj zamerim. A druže, ko tebe zanima? Ko može da joj? Nekaj se smeju ljudi. Tako da sjedite. Bašće se ljudi, da se ljudi Anjeli što je mene ostala kao Janjuševo druga. Zbog one situacije. Pa što si lega koji nemam komunikaciju? Mislim, Anjeli, jasno je. Okej. Anjeli je sad čuvao da je postala Lady Di. Sad šaljem Lady, nemam sa njom nikakvu komunikaciju. Sa Zolom sam u korektnim odnosima. Janjušev je prijatelj. Gotivimo se i to je to. Okej. Hvala. Da čujemo bebičinu nominaciju. Bebice, dobro večer.